Dobrodošli, prijatelji! Danas sa vama delimo recept za fantastičan domaći namaz od leblebije koji se sprema očas posla. Zašto uvek glasamo za domaću pripremu? Nema veštačkih boja, pojačivača ukusa, ni nepoznatih dodataka. Jedete samo čiste, prirodne namirnice čiji kvalitet sami birate. Sastojci: 400 g kuvane leblebije, malo ulja, so i začini po vašoj želji. I naravno, jedan snažan super sečko. Isprobajte ovaj jednostavan recept i obavezno nam pišite u komentarima kako vam se dopada. Hvala vam što pratite naš rad. Obavezno prelistajte i ostale recepte na kanalu. Sigurni smo da će vas inspirisati za neki od narednih obroka. Ne zaboravite da kliknete na like i subscribe za još sjajnih ideja. Gledamo se uskoro!